Dame i gospodo od Poetske republike, dobrodošli. Velika mi je čast što mogu da slušam poeziju. Branko Miljković je obećao da će poeziju svi pisati. Možda je dobro što se to nije obistinilo, nego je pišu samo najbolji među nama, kao što ste vi. I zaista najiskrenije uživam što ću u narednih sat vremena moći da vas slušam, gledam i još da imam nekakvu ulogu, jer tako se pišu i pozorišni tekstovi. Mora svako da dobije neku ulogu primerenu njegovom znanju. Moje znanje je da je biti pesnik ili pisac, umetnik uopšte u nekom mestu, bilo ono malo ili veliko, i još imati priznanje ljudi koji žive u tom mestu, najveće je moguće. Baš dok sam dolazio, vozim se uvek luksuznim gradskim autobusom, ima puno mesta i za razmišljanje. Palo mi je na pamet kako zapravo biti član društva književnika i književnih prevodilaca Niša, na primjer, ili nekog drugog poetskog, književnog, umetničkog udruženja, je zapravo najveća moguća stvar u životu jednog umetnika. Jer i u Bibliji piše da niko nije prorok u svom selu. Sad, kad vas neko tu gde živite poštuje, voli, dolazi da sluša vašu poeziju, da gleda vaše slike, da vas gleda kako glumite u pozorištu, to je pravo priznanje. Šta je Nobel kontra toga? Što bi rekli, šta je pusta Londra kontra Splita grada? Sad Split i Niš su na istoj geografskoj širini. Ja mnogo volim Split, ali preferiram Niš, jer ovde živim 49 godina i kako reče Dejan Stojiljković, još samo jednu godinu izdrži i postaćeš Nišlija, jer ako se nisi rodio tu, treba samo 50 godina da provedeš ovde. A sada se vratimo onome zbog čega smo tu. Kako ste slali vaše biografije, tako će to biti redosled vaših nastupa. Što znači da je Kristina Milojević prva poslala biografiju i sada mi isključila ton. Nije, vratio se. Gde je Kristina? Sad ću ja da pročitam u prvom licu, jel smem da čitam kao da sam ja Kristina? Tako je pisano. Kristina Milojević iz Niša, rođena 1995. godine, diplomirana vaspitačica i studentkinja novinarstva, autorka knjige Neporubljena krinolina. Bavim se pisanjem poezije, šminkerka sam i kostimograf studentske dramske organizacije Glas. Odustala od Akademije savremenih umetnosti i slikarstva, ali slikam i crtam iz hobija. Interesujem se za pozorišnu kritiku i dramaturgiju. Zbog svoje jednake ljubavi prema poeziji i novinarstvu nisam mogla da se odreknem ni jednog ni drugog poziva, pa sam prigrlila oba. Umiljato jagnje prvo čita poeziju. Izvolite. Čitam jednu, dve, tri. Počnite s jednom. Oko beznađa bodljikava žica. Izmorena od lekova vezujem sebi ruke iza leđa. Zabranite mi da pišem. Zar nam treba još jedna suicidna pesnikinja? U pesmama se rađam bezgrešna, nikada drogirana, nikada pijana, nikada jebana. Sviram klavir i slikam. Novca mi ne manjka za boje i platna, knjige mi se prodaju, zovu me na predstave i promocije. Mali me ljudi vole, mali mi se ljudi dive. Maleni ljudi sliniće na moj sahrani. Njihova mi žalost tada neće biti potrebna. Moj psihijatar, neizlečeni alkoholičar, tvrdi da sam skrojena od trauma. Ljubav mi moja mila kaže, nisi ti bolesna lutko, ti si samo razmažena. Da odgovorim Kristini na pitanje da li može jedna ili dve, sad sam čuo od predsjednika društva, može jedna ili tri, odnosno 1 do 3, pošto mi volimo neparne brojeve. Izvolite. Može i 2. 2. Neko reče, neka bude žensko. Na stolu rasute fotografije. Tata slaže porodično stablo. Dolivam rakiju i motam cigarete. Osmatram kolaž okupljenih predaka. Nastala sam iz semena koje proklije iz korove zemlje. Mi smo uže bez kraja, oklop od koga se sve odbija.
Nežni dečaci, musavi od trešanja, uvek prerastu u gnevne muškarce. Stisnutih vilica i stegnutih pesnica preslikavaju se sa crno-belih na slike u boji. Svako novo pokolenje indigo. Čedne i brižne domaćice, društveno odgovorne drugarice, proleterke i buržujke, lepotica do lepotice, izrodile su sinove za junak. Moje stričeve, oca i ujake. Muškarčine. U dnu kolaža, spuštenih plastičnih mačeva, vitezovi zlatnog srca. Moja mila braća. Odgajana u sestru i cveće. Ne liče na svoje očeve. Nasledni gnev muškaraca ovog stabla zalutao je u meni. Rođenjem svakog sina ispaljen je po jedan metak u nebo. Onda, kada sam se ja rodila, deda je ispucao ceo šaržer. Hvala Kristini. Nemoj dereš se, tako mi je govorila ćerka. Strahinja Kostadinović, rođen na kraju prethodnog veka u Nišu, student master studija na Departmanu za istoriju Filozofskog fakulteta u Nišu. Piše poeziju, kratke priče, eseje i kritičke prikaze. Objavljivao je u studentskoj periodici na konkursu Studentsko pero od 2020. godine, koji organizuju Studentski kulturni centar i akademski list Pressing. Dobitnik je 3. nagrade za poeziju. Očekujemo 2. i 1. naravno uskoro. Strahinja, izvolite. Bez inspiracije, reči iskrzane, pesme ispevane, ideje otkazane, oči zamazane. Čamotinja. Duh telo smislom utovi, ali ga greh utuvi u muke vražije i smradove jake, što ga sve snažnije vuku u svoje sokake. Prosjak čovek ostaje dovek, u dolini zala, čija se mati zvala imenom koje dobismo i zbog nje bolje da se ne rodismo. Posetioci. U kući mi nisu majstori, poharani mi nisu dvori. Šta li ovde stvori, kad li će sveća da im dogori? Sedim, seli su, jedem, jeli su, hoću, hteli su, jesam, dali su. Možda je bolje biti nezaboravan nego zaboravan, ali ja sam zaboravan. Izvolite, Kristina. Izvolite u sledećem izdanju da budete vi u članstvu društva. Emilija Andrejević, članica redakcije Vitez, dakle Viteškinja, Gospa, od 14. godine. Neke od njenih pesama nalaze se u antologijama u njihovom izdavaštvu Viteza. Pored pisane reči, velika ljubav je i slikarstvo. Radi kao novinarka u nekoliko niških i beogradskih redakcija, a nedavno je osnovala udruženje i portal namenjen neafirmisanim umetnicima iz različitih oblasti. Zašto osnivate portal za ono gde vi ne možete da pišete? Vi ste afirmisani. Kao i slobodnom istraživačkom novinarstvu. U pripremi je njena prva zbirka poezije i kratkih priča Emilija Andrejević. Beg. Sastavljen od mrvica tuđih života trulih, bežiš od narođenju božanstvenih niti utkanih. Izdajice sebe samog, ubico Božijeg dara. Ostalo ti lico bledo, trena kad je maska spala. Kukavice, bedniče, ogledalo te se srami. Bezlični stvore, ko si bio lani? Ni senka nije tvoja,
nema više kog da prati. U cipelama stranca po oštrici ćeš igrati. Obavijen velom straha, beskućnik u svojoj koži, u tamnici bez zraka utihnuli davnih snova otkucaji. Kuhvaćeni preljubnik poginješ glavu i ćutiš, al svom se poroku vraćaš, nema šta da izgubiš. Slomio si krila leteći među žbunje, plašila te visina, utočište ti postade trnje. Ničiji. U zagrljaj hrliš ili u krilo sviješ, na sigurno rame nasloniš, da ožiljak sakriješ. Dok rane ne zacele, tuđi te dlan greje. Mirno te čeka gnezdo, ti rođeni pod srećnom zvezdom. U oluji ili buri, tu je ruka spasa, da čuva leđa nejaka, ne ostavljate ni časa. A kuda idu ničiji, čije ime prizivaju, među zverima lutaju oni što mirnu luku nemaju. Na rođenju stvoreni za borbu, ne što žele, ni što mogu, već im Bog dar dade da krenu putem neutabane staze. Saputnik im patnja, krvlju u naslikanom putu, ne sputa ih ni voda, ni vatra s kamenjem u poderanom kaputu. I za kraj, optuženi. Časni sude čoveka savesti, kud krenu glave lude u svet besramnosti. Kud me povedoše ova usta brbljiva, ta reč borbena, sablja istine naoštrena. Neka mi se usne svežu da nikad ne progovorim. Ruke svakako mi ne služe, jer ja se srcem borim. Ja, optuženi što imam glas, što dižem visoko ruku, što pozivam na razuma bunu. Optuženi što časno stojim, istinom i pravdom se borim. Sudite mi za sve ono što ljude čini čovekom. Osudite me, ko da već niste dovoljno. Zar ovo životom nazivamo? Osudite me, nije mi žao. Osudite me, života lišite, na dalek put pošaljite, odavde me spasite. Porota nek me ko izdajnika pred svetom i Bogom za zločin kamenuje. Moja ispovest pred sudom časti nek bude glavna vest bez obraza vlasti. Osudite me, zaslužujem, obesite me, na zakon bezumlja ne pristajem. Biće vam lakše, ovakvih je malo, ljudi slepo prate, čovek misli svojom glavom. Umesto osude nešto lakše. Pročitajte knjigu. Divno imati ovakvog prijatelja. Kad u pozorištu nema karata, ja sedim pored njega i glumim da mu pomažem oko svetla. Tako da sad on pomaže meni, pošto ja pomažem njemu, eto vidite. Dalibor Čerškov, fotograf i poeta, rođen u Nišu one godine kad je moja generacija krenula u JNA. Piše pesme i kratke priče, objavljuje, ovde kaže svoje tekstove, tamo posle objavljuje tuđe tekstove, to bi već bilo plagijat. Objavljuje tekstove u magazinima, zbornicima, fanzinima, kao i na internet portalima. Izdaje online magazin, odnosno izdvaja online magazin Afirmator i online zbornik Balkanski književni glasnik. Inspiraciju za poeziju i prozu nalazi u fotografiji, muzici, proleću, erotici, putovanjima, svakodnevnim poetičnim predstavama života koje se pretvaraju u pesme. Izlagao fotografije na samostalnim izložbama u gradskim galerijama i kafejima, nikada ništa nije bacao dok drugi čitaju poeziju, a sada ga puno inspiriše kreiranje kratkih umetničkih filmova. Radi kao multimedijalni freelancer, ja bih samo dodao, Dalibor je dokaz da čovjek može da bude pesnik i kad ništa ne piše, jednostavno poetski doživljaj života, to on ima. Izvolite. Zahvaljujem se na ovom uvodu, što bi se reklo,
što bi rekla Magi iz EKV, ostaje nam samo da sviramo. Tako da, ja bih vam pročitao jednu pesmu iz zbirke Mesec u džepu, pošto može samo tri pesme da se pročitaju, i dve nove koje nisam do sada čitao. Pardon. Čarobna olovka. Zapisujem pesmu u prolećno popodne, novom olovkom koju si mi dala. Dok smo pili pivo u praznom kafeu, imala si iscepane farmerke, kao sećanja. Pričala si o književnosti, dok smo posmatrali tragove flaša na stolnjacima, nagoveštavali su kao oblačići u stripu, na nebu, vašaru, odrazu u očima, staklu, da će biti reči o nekim pesmama i pričama, kroz smeh, između korica knjiga, nogu, zuba, tu na stolu, u proleće, ovom olovkom. Sada bih vam... Ove nisam čitao do sada, pa tako da imate prilike kao premijeru. Kad naručuješ picu kasno. Da je Bukovski pio Bloody Mary, rekla bi mu da jede više celera dušo. Rakica na stolu puna, u agoniji petka, lepo letnje veče, već na izmaku, trubi voz što prolazi kroz moj grad iz mladosti. Sad je već pola rakijice na stolu, mačak nahranjen, pesak zamenjan, pije vodu iz činije. Zgrada u noći kao švajcarski sir, u njima hiljade mravljih sudbina i baš još malo rakije na stolu i pljuga i mačak je kinuo, on prezira agoniju vikenda i bube, njegove igračke, leto lagano umire. Prijatna gradska buka na 23 stepena, to može biti i broj njenih godina, devojke na biciklu što razvozi pice. I došle, negromoj mačak pocepao je čarapu na nežnom delu belom. I ona je ljuta i našao sam iglu, izašio je i ona se nasmejala. I ništa više od ovog petka i pomazila mog mačka, ja sam joj uredno platio picu i ponudio cigaretu. Ona je odbila i pitam se kakve su te žene sa kojima se družim. Otpratio sam je, pričao je priče, verovala mi je, ali me taj svetli isečak na čarapi pratio cele noći. Dok sam izigravao turističkog vodiča, bio sam spakovan u kofer broj 23, a grad je goreo i plakao pice. I evo još jednu pesmicu. Možeš. Mera nežnosti. Žurimo, jurimo, ludimo. Želja ohrabruje, stvarnost obmanjuje, izgoreli snovi. Sanjam ti kolena i izguljena nežnost bez usana, treperi bez uzdaha. Škripa glasa, stari bioskopi, kriju uspomene, slike, mirise, tajne, grobnice 20. veka. Jedan tako srećni intermeco. Osvojiti bez pokreta, poljubite žestoko na pešačkom prelazu u hodu i naravno odlazite srećni na taj film koji je izmislio neko, možda baš ti. Nesteš pre poslednje scene. Osvetljena filmom, nasmejana, pomalo tužna, velika. Ništa nije tako apstraktno kao portret nekog koji pije očima sliku, otkrivajući istine u liniji svetla koja se sliva po njenim ramenima, kroz prozor sobe ta luda svetlost velegrada i cev pištolja koji se puši bešumno. Crveni karmin na ivici kadra ove opijene pesme. Nenad Kostić, rođen 1996. godine, apsolvent na Departmanu za srpski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Nišu. Radovi su mu objavljeni u časopisima Bez limita, Nedogledi, Saznanje, Magacin reči, Buktinja, Dunjalučar, XXZ magazin, Bludni stih, Astronaut, Strane, Enklava, Čovjek časopis, Lib Artes, Hiperboreja i zborniku Sunčana strana ulice, Book Hub. Osvojio je drugu nagradu na konkursu Studentsko pero za pesmu Očevi i njihovi sinovi,
ne piše koje godine, ali pretpostavljam godinu dana ranije, a 2023. prvu nagradu za ciklus pesama na istom konkursu. Saradnik je i piše za časopis Book Hub. Nenade, izvolite. Prvo da kažem, Veli, izvini što si mogao da čitaš sve te nazive časopisa. Nisam mogao da se zaustavim na jednom. Moram samo da kažem, ja se radujem što postoji toliko časopisa, nisam znao, iskreno. Eto, sad znaš. Višegodišnji post. U našoj kući samo muške ruke lome slavski kolač. Moji roditelji još uvijek brinu da mi ne zapne röblja kost u grlu. Ignorišu istine koje pokušavam godinama da im kažem. O strahu od dečaka u školskom dvorištu. O toplini koja me čekala posle sankanja, o samoći za vreme praznika i porodičnih svađa. Nekada, kada budem odlazio, okrenut ću se prvi put i zatići ću. Oronovu drvenu kapiju, praznu žicu za veš i zarđalu sekiru u panju. Sad ne znam da li ste nekad bili u Tropikarijumu, ali evo sad kroz čitanje idemo. Tropikarijum. Niko nas ne posećuje. U akvarijumu nema ribica. Naše četkice za zube stoje u posebnim čašama. Izbegavamo se u krevetu, radoznalost upija vrhunac. I noću ti govorim go me nasaji zbog toga. Po nacrtima uspomena odlazim do govornica. Šapućem u prljavu slušalicu. Mrzim te, ne želim da odeš. Uzmi šešir, idemo u Tropikarijum. Da se zbližimo među piranama, gledamo kroz akvarijume, učimo veštinu bonsai drveta. Ipak je preživao atomsku bombu. Sad iz Tropikarijuma idemo u mračnu komoru u kojoj se izrađuju fotografije. U mračnoj komori. Vinjete su zauzele veći deo prostora. Žižna daljina je van vidika. Tekstura kože, tanki sloj emulzije. Kontrast među nama, duboka tama. Saturacija bliskosti vrlo zasićena. Vibrant ljubomore talasa u neurotičnim tonovima. Dužina poljubaca je jednaka otvoru blende. Orgazam je tačka krajnja fokusa. Film se razvija na 20 stepeni. Potrebno je 4 minuta da negativ dobije boje. Ja sam fotografski film, osetljiv na svetlo. Hvala. Samo da mu kažem onaj što si iz vica, pust majstora. Meni je malo čudno sad, neka godišta čitam ovih mlađih, neka malo ovih starih ne čitam, ali da neko ide na telefonsku govornicu da telefonira, čini mi se da je falsifikovao da je 1996. godište, možda je 69. Jer telefonske govornice, to malo ljudi zna šta je to, čemu ovo služi, a usto i ne radi. Da. Ne da za grafite služi. Neda Stefanović, rođena 12. oktobra 1996. godine u Nišu, to je dan kad je, čini mi se, Niš oslobođen u Prvom svetskom ratu. Trenutno studira na doktorskim studijama filologije na Filozofskom fakultetu. Pohađala je za sada jednu sezonu radionice poezije kod Zvonka Karanovića, koji je toliko star da smo zajedno bili u Niškom grafitu u Omladinskom listu. A osim u sklopu radionice nije ranije objavljivala ni čitala svoje pesme, ali sad će pred vama jednu da sklopi, rasklopi i ponovo sklopi. Neda, izvolite. I pitaću Nenada gde da objavljujem, imam sad koga. Buđenja. Preko glave pokrivena sanjala sam, gušim se, kroz hodnike tražim prozor, nalazim ga. Ni tad ne prodišem. Moram da se probudim, da sebe otkrijem, to znam ja, ali šta o tome zna ona koja sanja?
Ni staklene stepenice klizim, strmoje, početak i kraj su mi predaleko. Različite su fobije od pogleda dole i gore, još ih ne razlikujem, šta bi tek o tome znalo dete. Ako sam sišla, još klizim, a jure me. Ni u snu ne naučim da se suprotstavim i u snu pokušavam da zaspim, šapućem ja sam dobra devojčica, ali šta da govori ona koja je odrasla. Ipak napolju letim i znam, Vera kaže brdu pomeri se, ne pomeranje je nocebo. Kako to da objasnim onoj koja je budna? Da li je umetnost kad se ne doda stvarnosti i da li se može dodati ako se time područje stvarnosti proširuje? Dočekivanje je veća umetnost od ispraćanja u svetu u kom ništa ne nestaje. Možda neće zvučati kao kompliment. U tebi je nešto pseće i božanstveno. Mene sve brine. Ono što nas čini boljim od životinje čini nas gorim, nebo nam stalno izmiče. Posle instinkta pre intuicije, kao vrsta, nismo našli ništa. U tebe se uzdam, najljudskije biće koje znam. Ima lepe ispričice. Ja se izvinjavam što mora stalno da dolazi i da se vraća, ali pošto ima telefon koji meri da treba da pređe 10.000 koraka danas, a nije uspeo jer ovde radi, dogovorili smo se da stalno prilazi i kad treba i kad ne treba. Hvala ti. Dimitrije Nikolov. Sve što saznaje o životu, a da nije iz ličnog iskustva, saznaje iz pesme. U grčkom prevodu simbola vere se kaže pesnika neba i zemlje, što nam kazuje da je Bog stvorio svet tako što ga je ispevao. Naš svet je ispevan, kao što su ispevana i naša najveća dela. Ilijada, Gorski vijenac, Luča, Lirika i take, Kora, Uspravna zemlja, Narodna pesma i tako dalje. Recimo ovo što vi danas čitate. Ono što o sebi kaže Dimitrij Nikolov je da misli da je poezija važna. Pa naravno da je važna, zar bismo bili ovde da nije. Dimitrij Nikolov. Mislim da je ovo sjajan štos, dadaističko nadrealistički. Napišeš o sebi da si ti pesma, onda ne dođeš. Dakle, sad bi u crtanim filmovima meni porasle uši kao Patko Dači, ali Duško Dugoško bi prišao i rekao, hej šefe, koji ti je vrag? Sve je u redu, idemo dalje. Jovana Janković, Bože pomozi da je tu. Rođena u Užicu, pre, kaže ona, ne znam, neka 2, 9, to nije ni važno, predosta, ali ne baš tako davno. Rođena kad sam ja bio mlad, a i još je mlada, zamislite to. Radi u nevladinoj organizaciji za pronalaženje pesnika koji se izgube i za mlade KOM 018, aktivistkinja i ponosna feministkinja, sviđa mi se, rimuje se. Voli književnost i poeziju, pogotovo neafirmisanu, a svoje pesme čita samo uz piće koje trenutno nemam, a to je vinjak Rubinov. Idem ja do Kruševca dok Jovana Janković pročita pesmu. Probala sam vinjak, ali se dalje tresu ruke. Čija je ovo pesma? U posveti Diamonds and Rust. Brusim te jer si oštar, sečeš me jezikom, a koža još nije očvrsla. Polivam te vodom da zarđaš, ti međutim rasteš. Nadvija se senka nad mojim grobovima. Zakopam te da istruliš, ti međutim pustiš korenje. Upleteš se u stih, pišeš moje pesme. Ne brini tata. Razbila sam šerpu, babinu, pukla je. Nije ni suzu pustila. Prodala sam pušku, dedinu, ne treba nam, domovina se brani lepotom.
Poklonila sam mami cvet, ima pelcer i rodit će joj nove mladunce. Ne brini, tata. Ja inače pišem kratke pesme, imam jednu dužu, pa ću ajde i nju, pošto smo rekli može 3. Napravit ću ti kuću, sazidat ću tvrđavu, probušit ću zemlju, da u nju vrištimo na svet. U kuhinji ću ti praviti kolač, mirisat će kolač, oterat će smrad prošlih života. U vrtu ćeš zasaditi ružu za našu ćerku koja se nije rodila. Svakog jutra će te buditi pesma. Svirat ćeš mojim prstima kada tvoje pojede mrak. Ne plaši se mraka. Upalit ću nam sveću. Lomit ćemo kolač kada nam se bude svađalo. Napravit ću ti dom. Imaćeš gde da se sakriješ. Daću ti nove uspomene, sagradit ću ti kolevku, bit ćeš novorođen u mojim šakama, podižemo spomenike za života. Napravit ću ti svet na onom svetu ako ovde nismo mogli, pomilovat ću te jednom i zauvek. Sami smo u ova 4 zida, što su od paučine i suza stvoreni, mojih suza jer te nisam našla ni u jednom čoveku na kog sam naišla. Tvoja sam i naš je ovaj svet i dom i kuća. Tvoje je i moje telo i pesme i krilo iz kog ništa nije niklo, a za tebe i ono procvetalo. Nema vinjak. Pa, ove knjige su umjesto vinjaka i primetio sam, jeste vidjeli kako su prve 2 pesme bile kratke, napisane uz vinjak, a ova 3. duža, kad nestane vinjak, onda se čovjek skoncentriše na poeziju. Šalim se naravno i većina mojih šala ništa ne vredi, ali nadam se jednom ću reći nešto što će zasmejati ljude. Anđelija Mirović, učenica 4. razreda gimnazije Svetozar Marković, članica Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra Niš, koje nije gledao na sceni ko da ništa nije video, ko da nije živeo u Nišu. Ali nadoknadit ćemo sad tako što ćemo čuti njenu poeziju. Anđelija Mirović. Dunja. Sve ću oprostiti. Oprostit ću što nema više moje škole, oprostit ću što nema više mog parka, oprostit ću što više nije hladno, oprostit ću što nije ni vruće, oprostit ću što nema više moje kuće, što nema više mojih otvorenih vrata, što nemam brata, što sve miriše na vaše puške, što su iza prozora moga trule kruške, što su mi pred očima psa istukli, što ste moju zemlju u crno zavukli, što ne znam da li imam ime, da li nosim možda vaše prezime, komandire. Gde ste odveli sve one ljude? Gde ste ih bacili? Kažite mi da znam. Ne ljutim se, niti marim za sve što ste im uradili. Ne ljutim se, niti marim što su kruške trule, što ne čujem u selu frule, a čule su se svakog utorka. Zaboravljam. Utorak je sada crn. U moje je selo ušao trn, crnji nego oblaci, crnji nego nebo, crnji nego smrt. I ne marim ja ni za to, ne marim za selo, ni za kuću, ni za vrata, ni za to što nemam brata. Marim što ste mi Dunju odneli. Marim jer ste moju Dunju polomili, spalili i odneli. I ja više nemam gde da sedim, i ja više nemam kome da pevam. I neću drugu da sadim, neću drugo i da pevam. Hoću da mi kažete gde ste bacili moju Dunju. Ići ću samo da joj otpevam jednu pesmu. Komandire, ako mi ne kažete gde ste bacili Dunju moju, neće više biti ove zemlje, a neće biti više ni vas. Sve ću oprostiti. Što moja zemlja miriše na vaše puške, što mi iza prozora ne padaju kruške, što nemam više kuću. Nikog što više nemam oprostit ću. Ali što ste moju Dunju polomili, spalili i odneli, ne praštam. Ime je moje bila ona, prezime je moje bila ona. Miris njen bio je plod moj. Plod njen bio je miris moj. Pesma je moja bila za nju.
Kažite mi gde ste moju Dunju bacili, molim vas. Ništa neću uraditi, sve ću oprostiti. Samo da je jednom još vidim. Jednu još pesmu da joj otpevam, plodove da joj sakupim, da se isplačem, da prestanem, da nestanem. Da ništa ne izustim, ali da vam moju Dunju nikad ne oprostim. Izvolite. Primećujem da se nikad u životu nisam povlačio, ali lagano očekujem da ću završiti tamo čitajući sa balkona. Mic po mic, to se zove taktičko uzmicanje, nije povlačenje. Jovan Veljković, prepoznajem čoveka, znam da je tu, rođen u Nišu 1996. godine, napisao za sebe večiti apsolvent Filozofskog fakulteta u Nišu na departmanu za komunikologiju i novinarstvo. I sad ja mogu da dodam za sebe, ja sam večiti asistent tog fakulteta Jovanu Veljkoviću. I dalje radi na sopstvenoj biografiji i ja dalje radim na sopstvenoj biografiji, dakle nas dvojica kao da smo likovi iz Kerouakovog romana Na putu. Jovan Veljković. Dobar dan svima. Hvala profesoru Velji na ovakvoj najavi i jako mi nedostaju njegova predavanja već 2-3 godine, tako da volio bih da postoji mogućnost da se to okače na YouTube ako... Slobodno ti dođi pa ćeš da sediš sa mnom kao ti si moj asistent. Aha, pravit ćemo se vaš... Asistent treba da ima svog asistenta. Asistenta, da. Ovako, potrudit ću se da uvod pesme bude malo kraći nego što je sama pesma i pre svega moram da kažem da mi je drago što ste svi ovde i što vidim neka poznata i draga lica, jer sam razmišljao kako da ubijem tremu i bila je dilema da li da skinem s očiva, da li da pijem, da li da ne znam šta radim, ali pošto vidim neka draga lica u publici, moje drugare, mislim da uopšte nema potrebe za tako nečim. I prva pesma je nastala pomoću mojih drugara koji su, kako je Jovana Bagić sinoć rekla, nesvesni pesnici. Neki su po Beogradu, neki su po Leskovcu, neki su po Holandiji i znaju oni ko su. Ona glasi ovako. Moji prijatelji pale spisak društvenih normi da bi grejali šake na čijim dlanovima, linijama života meandriraju žuljevi tražeći kraj dana. Moji prijatelji su izgubljeni psi, zalutali za slučajnim prolaznikom koga vole više od sebe. Njihovo vaspitanje nalaže da vam zgnječe svaku kost u zagrljaju pri susretu. Moji prijatelji pale kontejnere, hodaju po ivici vaših očekivanja, osluškujući zvuk ulice koji nečujno odjekuje fakultetskim hodnicima u puš pauzama od premeravanja akademskih kita. Moji prijatelji su opsednuti kao Lenjingrad. Nećete ih videti u prvim redovima među promišljenim prosjecima, u odelima i kravatama, čija je želja za pažnjom jedina glad koju bi da utole. Moji prijatelji su romani i zbirke pesama koje se nikada neće napisati, ali vidite ih na svakom ćošku pustog grada, nedeljom u podne na putu do roditeljske kuće za porodični ručak i toplinu. Moji prijatelji su iznikli iz disfunkcionalnih porodica, puni nerazrešenih trauma, nesigurnosti, gorčine i besa, ali znaju da smo zajedno u tome, bez lažnih osmeha i life coach parola. Ne, nije kraj. Moji prijatelji ja, moji prijatelji ja, moji prijatelji ja, moji prijatelji sam ja. Moji prijatelji i ja možda ni ne postojimo, niko nije ni verovao u nas, ali ako makar jedno uplašeno dete u meni, u tebi, u njima, poveruju ove redove, uspeli smo. Sad je kraj. Hvala. Sledeća pesma je nastala na jednom muzičkom festivalu pre 2 godine, tako da preporučujem svima da idu na festivale, nije to samo dokolica, već može nešto da se izrodi iz toga. Ovako. Razumemo se pokretom u tišini porušenih domova.
Na mom ramenu tovar prećutnog nesporazuma. U njenoj kosi prsti čitaju Brajevo pismo. Ako bilo šta progovorim, zalutaćem u prevodu reči koje ne postoje. Nastavimo li da ovako ćutimo, izmislit ću i njih. Hvala. Sljedeću pesmu posvećujem mom dedi Aleksandru i zove se Duša u nosu. Tvoja karikatura, ritam mog sna odevena, ritam moje rečenice tobože diktira tobogan u obliku tvog nosa. Spust u dubinu, snosim reči kao kokoška. Mislim o prvim sećanjima usvojenih reči. Reč hrast tako daleka u sebi sadrži reči star i rast. Gledam u tvoj karikirani nos, oči su ti kao dve tačke, pogled koji zahteva taksativnost sećanja. Zalomit ću drugu tačku i tako stvoriti tvoj namig iz kog će uvek rasti hrast u meni. Pod hrastom je igra naših senki, jedina podvala u koju verujem. Tvoju dušu dobro poznajem. Čovek takvog nosa odavno je stavio smrt na čekanje. Hvala. Da li imam vremena za još jednu pesmu? Ovo, inače, nije moja pesma. Autorka je jedna od mojih omiljenih pesnikinja, Vitomirka Trebovac. I mislim da je generalno ona jako dobar uvod u poeziju za ljude koji nisu u tom svetu. I ja ću pročitati pesmu Pogledi iz njene najnovije zbirke Dovoljno je malo sunca. Ona glasi ovako. Bitno mi je da imam prozor i da negde gledam. Isto mi je bitno da mogu da sednem pored prozora kad ja to hoću. I da ne bude ništa. Samo neki list otpadne ili se zanjiše vest na terasi preko. Ptica preseče drvo. Izgleda kao da to nisu značajne stvari. Vidiš recimo kako je neki korov našao put kroz kamen do svetla i misliš to nije bitno. A onda jednom shvatiš da je to najbitnije što si vidio na celoj planeti. Isto kao ljubazan čovek koji neće ništa od tebe, samo je dobar. Izgleda kao da to nisu značajne stvari, ali na njima stoji ceo ovaj svet. Hvala. Dakle, uvodimo pravilo, ja mnogo volim improvizaciju, dakle ne džez samo na nišilu, nego džez u životu. Kad neko ne dođe, kao što nije došao Dimitrij Nikolov, onda neko drugi ima pravo da pročita ne samo svoje pesme, nego i neke koje mu se sviđaju, kao što je sad Jovan uradio. Inače, Jovane, dok si čitao, palo mi na pamet kao neki haiku, nije haiku, ali stih. Možda ja ne postojim, ali imam svog izmišljenog prijatelja, a taj moj izmišljeni prijatelj ima mene, svog umišljenog prijatelja. Hvala ti što inspirišeš i mene i sve ove ljude. Katarina Pešić, rođena u Nišu. Kako ste imali svi sreće da se rodite u Nišu, ljudi? Kako vi to kod car Konstantin? Odmah pa u Nišu. Završila farmaciju na Medicinskom fakultetu u Nišu. Bavi se glumom i modernim cirkusom. Inače, cirkus je meni omiljena umetnost, moja omiljena umetnost, koja je, kako kaže, malo zapostavila u poslednje vreme. Ne valja to, Katarina, ja cirkus već 60 godina, svuda oko mene i u meni. Voli da piše pesme kad joj naiđe inspiracija. Nikada do sada nije ništa objavljivala, kao onaj Harmsov čudotvorac ne želi da skreće pažnju na sebe, a voljela bi da jednog dana napiše roman. Katarina, dozvoljavam, napišite roman, ali pre toga da čujemo poeziju. Ekscitacija. Umorio si me. Ti koji ćeš ovo sigurno da vidiš. Ti koji ćeš se pitati kome to pišem. Ti koji nećeš da pročitaš. Ti koji ćeš se diviti mojim nogama. Koji ćeš se diviti moje autentičnosti. Duhu devojčice u telu odrasle žene. Ti koji govoriš da sam luda. Koji govoriš da treba da se smirim. Obuzdam svoje životinjske nagone. Ti koji mi duguješ 4 evra i 20 centi.
koji mi duguješ neprospavane sate, nedelju dana u ukupnom zbiru. Ti koji misliš da sam glumica, koji misliš da se ja nikad ne plašim, tresla sam se svaki put od tvoje blizine. Ti koji kažeš da umem da pišem pesme, koji kažeš da umem da prospem misli, sirovo, bez okolišanja. Ti koji kažeš da o meni ne znaš ništa, ti koji kažeš da smo isti, ti pored koga sam se probudila. Ti si mi otkrio novu slobodu, otvorio mi širom vrata, da u svet sada pođem sama. To je jedna pesma. Oblik ljubavi. Danas sam poželela da se ubijem, zato što me niko ne voli. Zato što ni ja ne volim samu sebe. Onda sam ušla u taksi. Taksista je rekao da smo kao Severna Koreja. Ja sam rekla da smo gori. Onda smo pričali o umetnosti. Kaže, sine, mlada si, sad treba da putuješ najviše. Sine, moja generacija šta je sve preturila preko grbače. Ali sine, i dalje smo veseli. Moraš i ti tako, nemoj da padaš. I shvatila sam. Ljubav ne dolazi uvek u istom obliku. Volela sam potpunog stranca u tom trenutku. I jedna pesma koja nema ime. Kratka je. Danas je isplivalo crno. Glupa zabluda da su vode plave. To su samo alge, mulj i kamenje. Plutam nečujno. Neki drugi odraz bio je u plavom. Boje su se razlile, ostavile ništa. A nije ni nebo. I tamo je crno. Tek poneka iskra. Kažu, to su zvezde. Izvolite. Ovo otprilike je bilo kao ono, nemojte da letujete na Crnom moru. To je bila poslednja pesma. Hvala Katarini, a Marija Maljević, Marija je tu, jeste, odlično. Da ne bude posle, pričao sam sa Božom Maljevićem zašto Marija nije došla. Marija Maljević rođena, zašto ona naglašava kad je rođena? 3. septembra 1998. godine u Prištini, dakle poslednje godine pred humanitarnu intervenciju NATO pakta. Šalim se naravno, kakva humanitarna. Osnovnu školu i gimnaziju završila u Kuršumliji, objavila poeziju u zborniku Ti još veruješ u reči, Tajni grad, koji uređuje Darko Rundek, i književnom časopisu Sent, koji uređuje Enes Halilović. Diplomirala na Filozofskom fakultetu u Nišu na departmanu za komunikologiju i novinarstvo. Trenutno živi i radi u Nišu, a još trenutnije čita poeziju. Napravite ručak od samo 3 sastojka. Jeftino, brzo, a ukus bogovski. Inspirativna, nadahnjujuća, raznovrsna interesovanja na pretraživaču. Al dente špagete klize mi niz bradu. Maslinovo ulje, limun, puno belog luka. Na stolu do pola pročitan roman Sergeja Trifunovića. Ko još čita tu budalu? Išlo bi vino uz ovu pastu da nisam agresivna od njega. Na televizoru serija Močvara. Ponovo su pronašli leš u šumi. Mrtva devojka pored mrtve divlje svinje. Praznim tanjir, još uvek sam gladna. Gledam obdukciju, Mađari su lepi. Inspektor ne otvara usta dok priča. Nerazgovetno jebe zgodne žene 2 sezone. Jeftino, brzo, a ukus bogovski. Ja, Bekim, što znači blagoslov. Tišinu posle Bekimovog neverstva sa mladom Ruskinjom prekinula je Branka. Zdravstvujte, mogao si da nađeš neku manje lepu. Nakon skoro 50 godina braka, ušao je u radnu sobu, prekrio se belim čaršafom i pucao sebi u glavu. Na crvenom otomanu, da ona ne vidi krv, napravio je na slepoočnici ranu veličine maline.
nije prihvatio raspad zemlje, nacionalizam, anti-albansku propagandu i ratove. Niz brzake Prizrenske Bistrice razvejan je pepeo Bekimov, što znači blagoslov. Bila je to kompletna režija smrti, potpuno zaokružen čin. Mikroplastika prvi put pronađena u ljudskom organizmu. Kontaminira čitavu planetu, od Monte Everesta do najdubljih okeana. Istraživači su zabrinuti. Uticaj čestica na zdravlje još uvek nepoznat. Mom bratu je metak prošao kroz glavu, ušao na usta, izašao kroz vrat. Ostavio mu je ožiljkom deformisan osmeh i šuplje zube iz kojih ujutru pljuje krv. 2020. su nove 90. u kojim će svet saznati da li se mikroplastika zadržava u telu. Ustaćemo jednog jutra s gelerima u nogama, pljunućemo krv. Na jutarnjem programu ići će kajron. Istraživanje na trudnim pacovima pokazalo da čestice pronađene u placentama trudnica brzo prolaze kroz pluća u srca, mozak i druge organe fetusa. Pažljivo čitajte, pa kad vidite da tu ima ljudi poput mene, shvatit ćete da se lako postaje pisac. Blistavo i strašno ovo što nam je čitala Marija Maljević. Marija Jocić, rođena 90-ih, odrasla u selu Sveta Petka, završila srpski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Nišu. Piše stihove i kratke priče, a 2016. godine objavljeno je pesma pod naslovom Mio Miris u zborniku povodom pesničkog konkursa književnog kluba Miroslav Mika Antić iz Inđije. U slobodno vreme izmišlja imena gradova u kojima nije bila i sprovodi male revolucije. Uživa i radi u Nišu. I živi i uživa. Praška proleća. Uvek kad mislim o gradovima, svečan je dan popodne. Ljudi čekaju na trgovima. Vidim ti boru na čelu kada se ne miriš. Ispod dugih trepavica ptica je bez doma. Zaboravit ću velike umetnike, reči i zvuke koje poznajem i prošla detinjstva. Budim se u zemlji novoj, s druge strane ogledala. Sanjam ljude, odlaze svojim domovima, ponekad me probudi šum talasa u tvojoj blizini. Jasfija i ptice. Tramvaji su me ritualno vraćali u grad koji ne stari. Da li čuješ? Žena peva na armenskom, ulični su svirači njih dvoje. Nekad se i ne setim da li smo zaista bili u galeriji novih očekivanja. Grad pamtim po traganju, trgove po mirisima, ljude po večnom letu. Grad ne iščezava, pamti univerzalni jezik. Nigde nećeš pronaći most koji prelaziš uvek i samo jednom. Široke okretnice i ruke deteta daruju ti oduvek pozorište lutaka. Ostaješ tamo da im povlačiš konce sa izmišljenih bulevara. Na trgovima vremena mudro čuvam ključeve grada koji me je oduvek znao. Kako mi je na fini način stavilo znanje da ne želi ovu knjigu. Izvolite. Kristina Milošević, rođena 2004. godine u Prokuplju, studentkinja osnovnih akademskih studija novinarstva na Filozofskom fakultetu u Nišu, što mi ovo zvuči poznato, kada sam nekad bio tamo, a da, igrao sam košarku u dvorištu. Poeziju piše od 10. godine, a prozu od 15. Svet vidi očima pesnika i
kako beše, pogledaj me očima deteta i dušom umetnika. Kristina Milošević. Pružaju ti ruke. Pružaju ti ruke. Ne zbog ljubavi puke i želje, već da te svale u kaljugu, kako bi kasnije koja reč pala, što bi te ponovo na noge podizala. Čitaš novine, romane. U svemu neke istine ima, al teško koje zrno lepote da kane u loncu bez dna. Kako je teško kad meriš korak, kad meriš svaku reč, kako je brojan i zaloga i gorak i neupotrebljiv pregoreo kreč. Ne daj, čoveče mali, da te vreme ljudske pakosti svali, u ono breme bezvredna semena, ne dozvoli da ostaneš bez imena. Lutalici gospoda. Neko večeras o tebi piše pesme, dok te jure lutalici gospoda. Kad ljubav iskusiš sa nečijeg dlana, nemoj da je prihvatiš zgaženu sa poda. Izvolite. Hvala lepo. Ne znam iz kog je filma kad mu tako podigne mikrofon pa ga udari u nos. Domaći neki film, 100%. Mi volimo takav humor. Jovana Bajagić, autor zbirke priča Deca za priče, 2016. godine. Dakle, imala je decu u naslovu pre Milene Marković. I knjige poezije Muve. Charles Bukowski je imao barsku muvu malo ranije. Najvažnije debitanske knjige poezije niške pesnikinje od početka ovog veka. Laureat je Novosadske književne nagrade Duško Trifunović i nagrade književnog kluba Ivo Andrić iz Zemuna i višestruko nagrađivana na takmičenjima u besedništvu. Dečije priče i poezije objavljivala u više književnih časopisa i zbornika. Učestvovala na više književnih festivala. Osnivač vokalne grupe, to mora tako da se izgovori, Niške devojke. Niške devojke ne zvuči dobro. I istaknuti član Studentskog kulturnog centra u Nišu, možda se kaže i članica, ja nemam ništa protiv jednog i drugog, a od ove godine i članica Društva književnika i književnih prevodilaca Niša. To sam rekao na početku, najteže je biti prorok u svom selu. Znate da Muhamed nije prorok, znate to? To sam čuo od mog profesora Ferida Muhića, pogrešno je kad kažemo da je Muhamed prorok, on je Božji izaslanik. Dakle, i Muhamedu je teško da bude prorok. Jovana Bajagić, bez proročanstava, poezija. Požar u Gornjem Stolivu. Oganj nastaje kad Loki slavi rođendan. Pucne prstima i pokrene vatromet, u narandžaste vrhove borova duva kao u svećice na torti. Tada se treba čuvati tišine pored velike vode, iskri što tinjaju pod kapcima egzotermnih procesa među našim prstima. Posle zabave ostaju ćelava brda i mrtve pčele po površini mora. Crne konfete pokazuju mi put. Prazan prostor uči veštini zaboravljanja drveća. Preživeli i dalje gore iznutra, jer još uvek nismo otporni na plamen i rođendanske želje. Imam dobru vest za moderatora, čitaću samo još jednu pesmu. Čekajte. Tužbalica sa balkona. Uselili smo se u kutiju dok je vod čeličnih žirafa stražario nad kvartom. Kolonije mrava sa žutim šlemovima rušile su piramide od peska. Kroz sitno sočivo
gledali smo kako se šire pukotine u komšijskim zidovima. Daljinski nije menjao programsku šemu predgrađa i prezimena su obolevala od anemije. Nikada neću postati temelj nekog novog doma, za to se kopa i suviše duboko. Na velikom betonskom ekranu moje oko bit će mrtav piksel. Skup hobi. Gađaš me jastukom kada kažem da su čitulje u novinama sličice iz albuma Boginje Morane. Ne slutiš, izvući će me u sledećem pakovanju. Vidite, ja se stalno učim svemu, između ostalog i lepom ponašanju. Kažem, knjigu imaš, ona klimne glavom. Ja bi se pravio da nemam, uzeo bi 5-6 komada, svaki put kad dođem po jednu. Da li bi ih preprodavao, da li ne bi, ali kao hrčak, samo bi to gomilao na policama. Desi mi se da kupim knjigu, donesem kući, oduševljen što sam konačno našao, recimo, Arundhati Roy, Bog malih stvari, misleći da sam to negde izgubio. Kad sređujem police, vidim da je tu. Dakle, čovek hrčak vam sada obećava još pola sata kvalitetnog programa, nema neko da ode, jer večera smo imali 7 veličanstvenih i 7 samuraja, vas 14 je bilo bolje nego oba ta filma, nadam se da ste svi uživali, a sada moj prijatelj Dalibor Popović Pop i ja smo dokaz da je demokratija moguća u Srbiji. Ja sam bio predsjednik društva književnika, književnih profesora Niša, pa je onda on izabran, ja sam mu čestitao i zavoljeli smo se kao braća rođena i evo nas ovde zajedno večeras, a on ima glas koji je nešto između Leonarda Cohena i Toma Vejca i ima 2 prijatelja, Ilića i Ljubića, i sada u nastavku slušat ćete nešto od čega sam se ja naježio kad sam išao malo čas u stepenište predno sat vremena, jer sam mislio da je neko pustio film ili da je neko pustio gramofonsku ploču. Dođi vamo da ne pričam ovim mojim piskavim glasićem. Dođi.